gradu će biti još jedno novo zabavište, stvarno prelep objekat. Ovde će moći nekih 80-ak dece da bude upisano. Mi ćemo kao grad gledati stvarno da pomognemo. Lepo je da Novi Sad ima sve više i više dece. Mi smo prvi grad koji je uveo da gradsko zabavište bude potpuno besplatno. Subvencionišemo boravak dece u privatnim vrtićima. Svakako ono što mogu da istaknem našu odličnu, vrhunsku saradnju sa Nacionalnim savetom mađarske nacionalne manjine. Uvek lako sve se dogovorimo i uvek lako sve rešimo. Prošle godine smo otvarali renoviran objekat na Telepu Petef i Šandor. Grad je uložio tu oko 120 miliona dinara i to su jako važne stvari, jer oni svakako čine taj kolorit grada Novog Sada zajedno sa svim ostalim nacionalnim manjinama i nacionalnim zajednicama koji postoje u gradu Novom Sadu. Novinskoj agenciji, dnevnom listu Mađar So čestitam jubilej 80 godina postojanja i želim im puno sreće i uspeha u daljem radu.